ništa ne jedem ovako. I ovo da pojedem. A evo ujutro imate, kad sam prethodno, slabat. Ujutro jedem. Posle to. Nekad I ja isto rano ne jedem doček. Ja sve poradim pa onda mi pijemo kafu. Ustanimo ono malo da se postoneš. Gde mlada jede, gde? Mlada curo, hajde. Mašalna mlada je već pojela. Kako mimo tome? Koliko je uopšte sati? Ko da nismo jeli 3 dana. 8:27. Idemo na brzinu pojest pa da idemo dalje iz Travnika. Bog da. Sa srećom. Idemo tamo. Zumro, ti s njega zabilježila izgleda. Pa ja sam kako, šta ti, gdje s ruku snimko? Što sam lijekio? Jeste ne cigara, neće ovo imamo put u Sarajevskoj. Reci, Zlaja. Zumro, je li dobar komplet? Super.
A i sladoled dobro. Super i sladoled kompletni su. And proceeding with the Austrian here on the top. You see the difference? Ne mogu rana snimati. Ona moja rana. Pa ne bi snimati jedini pol, znači 4 Neće daleko, Sanski mu. Samo na internet. Modere jednu. Čekaj ga, Moram uzeti. Ide ovo za vrat. Staviš imena, izvečkaš, kad hoćeš da uđeš. Dole, evo da čošku. Ne, dole. Dole još. Niko, pokaži mu fesove, djeći. Sačka malo, ne ovo. I da sam ti Rajke nešto ne bi se mogao otkriti. Šta reče? Mi tebe volimo i nećemo da ti činimo loše. Samo vi proći se, nije smiješno. I moju glavu nema da matim. Dobro, Molim. kako je u Sarajevu? Super, dolazim. Nema, ne mogu da zapalim. Tebi i još nekome. Šefci našoj. Šefci našoj i tebi bom koji voziš. Aha. Sajo, je li sve pod kontrolom? Jes, super, pravo. Ajmo tamo da... Ovdje. Ovdje krenuti guma da sam se. Ljudi svako zlato da sam. Koje je ovo. A ne moram imenovati. Da.